Čekaj da otvori. Komšijske mačke kote se ko nenormalne. Ovo nisu mačke. Druže, valjda ja znam šta je mačka. Nego druže, ja te ne pita kako se ti zoveš. Žilijen. O, Italijan, super. E, ajde ja da još malo pogledam ovo i da popričam sa Gangulom. A ti mu Gangulice malo pokaži servis. Može, ajde. Nemoj mi zameriti, ali više bih voleo da sam senila. Kako to mislite? A da je zaista tvoj brat bio u pitanju. Imali smo dobru saradnju. Nažalost, na kraju su se izdešavale neke gluposti, ali otišao je kao ispravan čovjek. Teško mi je palo, ali mora se nastaviti dalje. E, pazi, ovdje nam je magazin. Dobro. Šta je ovo? To je moj ljubimac Đole. Malo bude nervozan kad je gladan, ali u suštini je duša od guštera. Guštera? Pa pazi, faktički čuva i delove i servis. Aport Đolence! A kažeš dobio si parohiju ovdje. Da, sad sam ovdje po. Ale, prihvatio sam to jer sam mislio da ću biti bliže bratu, ali nažalost, sudbina. Možda bi trebalo malo da posjetiš moj servis i da malo popričaš sa mojim radnicima. Baš mi servis treba za auto, a koji je vaš? Čuo si za mog sina Gangulu. On je vaš sin, pa baš sam bio tamo. Sredili su ti auto. Ne, padali su u nesvest i čudno se ponašali. Ali kroz priču sa vama sam shvatio da su možda pomislili da je došao moj brat. A moguće. Zanima me tvoje mišljenje u vezi ovog. A, Žilijen. Da. Pa malo pogubljeno lik deluje. Jeste, malo čudan, a i nisam baš siguran o iskustvu. Ne znam, svakako nam fali ljudi. Lažem se, a rekao sam Gangulice da ga malo provede kroz servis. E pa, ako taj test prođe, možda može i da radi ovdje. Vidjet ćemo. Valjda se Živkica neće ljutiti, nemam ih gdje. Šta da radim sad, dal kola, dal maline? I gdje je bre ona uopšte pretera više sa tim treningom gluteusa? E, ovdje bacamo smeće. Tipa kartone, stare delove koji nisu upotrebljivi i slično. Jasno. Čekaj da otvorim. Komšijske mačke kote se ko nenormalne. Ovo nisu mačke. Druže, valjda ja znam šta je mačka. Uglavnom, ne diraj ih i pazi da ne baciš nešto na njih. Veruj mi, znam što to kaže. Da li uradi onaj Bilmes? Da li je uspeo? On se izvuča, ja trunem ovdje. Trunem ovdje sa klošarima, lopovima, manijacima i ko zna čega sve ovdje još ima. Pa ja kao da sam u zadruzi, čoveče. Samo nema glasanja. Moram da pitam upravnika da uvede i to. Pa ko najviše glasova, da izađe odavde. Ovo je moj bratina mesar. Dobar dan. Mesare, ovo je možda naš novi kolega. Čekaj. Uzmi. Hvala te, druže, nisam stigao ni da doručkujem. Doručak je bitan, možda i najbitniji obrok u toku dana. Slažem se, lepo ti ovo, od čega je? Pola pile, pola konj. Ima još dodatak, ali to zaista ne smijem da ti otkrivam. U suštini, osim jela, koristi se za gitovanje, poliranje i začepljavanje odvodnih cevi. I može da izdrži temperaturu ekvivalentnu onoj kad raketa ide u svemir. Mesar, još jedna nova reč, čoveče. Čitao sam malo ovih dana, Gangulice. Ja ne bih više. Jedi, greota je baciti, znaš li koliko gladnih usta ima na svijetu? Znam, ali... Njam, njam. Ništa, odoh kod mojih na selo da vidim kako je sa malinom. Stavit ću je poruku, samo kad malo bolje razmislim nisam joj ni bitan. U stvari nikome nisam ni bitan osim ovim mojim životinjama. Sramota, majstore. U
čemu pričaš, Svetozare? Pa imate samo muški WC ovdje. Da, pa. A šta ako se neko deklariše drugačije? Kako to misliš? Ja se možda, kažem možda, deklarišem kao žensko, na primjer, i kako da uđemo muški WC? On, ona, ono, oni, pratiš li bre ti malo dešavanja u svetu? Jok, ja što čujem ko žiksa u kafani i to je to. Strašno, koliko reče treba da platim? 100 eura? Pa ne. Kako misliš ne? Pa pazi, tvoja Corsa 1.2 benzin se deklarisala kao Audi A6. Molim? 3.0.2020. Tako da nije 100 evra, nego 400 evra popravka. Ovo je nečuveno. Šta meni pričaš, pratiš li dešavanja u svijetu? Pa da počnem. Urliče, nadam se da možeš da stigneš sve, a ako nešto treba, tu sam i ja. Mogu, mogu. Neki problem? Ja navikao na šefa. Možda će se nekad i vratiti, ali mora da se nauči nekim stvarima, a ipak preterao. On meni obećao neke pevačice da me upozna. Kaže, ja treba sjedini sa neka žena. Ne znam šta to znači, ali verovatno nešto lepo. Pa dobro, jeste lepo. I to je to u suštini. Ako nešto ukradeš, tipa katalizator i slično, gledaj da te ne provale. Mislim, ne kažem da mi to radimo, ili ako neki filter ne zamijeniš, a naplatiš ga... I to ne radimo, nego, mislim, ako ti se slučajno desi. Dobro. Alo, ekipo, šta ima? Ništa, ćale, pričamo sa novim. Jelijen, malo su mi čudni oni podaci na papiru. Iskreno ti kažem, pokušao sam da nađem onaj servis i nisam uspio. Pa ne znam. E, Boki, treba nam ljudi. Ja iskreno nisam za to da te trenutno zaposlimo, ali ne pitam se samo ja, tako da... Pa ništa, onda glasanje. Ko je za da on počne da radi, neka digne ruku. Volim Italijane, navijam za Lazio. Onda je moj glas i nebitan. Ništa, Žilijan, čestitam ti, od sutra počinješ da radiš. Drago mi je što smo se upoznali. Također, servis koliko sutra i pozovi se na mene. Hoću, hvala. Ne plaćaš ništa, o mom trošku ide to. Ne, nema smisla. Još ćemo se mi družiti. Ugodan dan ti želim. Hvala također. Šefe, stigao sam. Slušaj, ako mi ne kažeš ono što želim... Ideš posle sa mnom kod Lakija na žurku ćeliju broj 18. I nosit ćeš periku. Primljen sam u servis. Želeo sam da mi kažeš da dobro izgledam, počeo sam da treniram, čoveče. Hiljade i hiljade sklekova. Ali to je dobra vest, moram priznati. Tako da moj zli plan može da počne. Hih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